Da li smo zaista dobri? Šta zapravo znači biti dobar? Koje bi to merilo bilo u vremenu i prostoru gde ljudi od uvek funkcionišu kao zajednica, kao socijalna bića? Ni svako od nas samih ne zna da li je dobar čovek, mada pretežno ljudi veruju da su zaista dobri i samo donekle grešni, a svi smo i grešni. Glavni problem je to što smo dobri za sebe, a pitanje koje se postavlja je koliko smo dobri za druge. Najpreciznije i najispravnije kao jedino merilo dobrote je empatija iz razloga što drugo poređenje i parametar nemamo, jer smo socijalna bića. Lako je biti dobar za sebe i sebi bliski. Još kada to čujemo od prijatelja ili bliske osobe, proradi nam ego i verujemo u to, duboko. Ali zapitajmo se ipak kada smo zaista učinili neko dobro delo, ali pravo humano delo. Pomogli nekome gladnome, nekome u nevolji. Prolazimo pored siromašnih i gladnih na ulici u svojim mislima ni ne primećujući ih. Jednostavno je biti dobar i smatrati sebe dobrom osobom time što ne ugrožavamo druge. Fali nam istinske dobrote, ljubavi i empatije uz koje ćemo pomoći drugima pre svega, a potom i sebi. Često mi govore, ne samo meni, nego je to sve prisutno, da nismo loši, da smo dobri prijatelji, ljudi ispravne duše. Ja za sebe znam da nije tako, trudim se biti bolji, ali dobar nisam i to znam. Ne toliko dobar da se može reći da sam dobar čovek, da nisam iskvaren. Grešio sam i to dosta. Verujem i dajem sve od sebe kao i većina od nas da budem bolji, da uz ljubav prema svetu i empatiju dostižem duhovni mir i spokoj, što je životni cilj. Nismo dobri ni ti čitaoče ni ja, sve dok ne zastanemo na ulici i ne pomognemo proseku koji se gladan smrzava. Samo prođemo razmišljajući o ličnim problemima, a što je još gore, svesni smo svega toga. Dobar čovek ne može okrenuti glavu na takvu situaciju. To je kukavičluk, pravi kukavičluk. I to nije potpuno dobra osoba. Shvatam i da je danas teško biti dobar jer svi imamo svoje probleme i svakome je njegova muka najveća, kao što smo svi prošli i razočarenje od strane drugih, bili povređeni i prevareni. Ali to ne znači da bi trebalo da budemo ogorčeni, ljuti na svet, na ljude. To znači da bi trebalo da budemo baš suprotno od toga, jer smo upoznati sa tim činjenicama i sa takvim ljudima. Ima loših ljudi, ali ima istinski ispravnih i dobrih. Hajde da budemo najbolja verzija sebe u ovom jednom životu što imamo. Hajde da punim srcem širimo pozitivu, ljubav, prijateljstvo, a pre svega empatiju. Da činimo dobra dela, ali prava dobra dela. I na kraju krajeva, da li smo onda zaista dobri? Ne, nismo. Nego nas lični ego ubeđuje da jesmo. I stvarno verujemo u to. Zato hajde da se trgnemo, promenimo, osjećamo. Hajde da budemo ljudi.